u Busanu u Južnoj Koreji u tokoj prvenstvo sveta u stolnom tenisu u ekipnoj konkurenciji. Posle Portorika reprezentacija Srbije u drugom kolu savladala reprezentaciju Slovačke rezultatom 3-1. Piroćanac Aleksa Gacev nije igrao. Dimitrije Levajac je zabeležio dve pobjede jednu jevtović za našu selekciju. Žolpet je svoj meč izgubio. Ovom pobedom Srbija je bezbedila plasmanu u narednu fazu. U trećem kolu večeras o 20 sati igramo protiv favorita reprezentacije Švedske. Pirotska atletičarka Mina Stanković dominira u svojoj kategoriji u brzom hodanju na tri kilometre na početku ove sezone. Na otvorenom prvenstvu u Beogradu Dvorani ponovo je oborila juniorski i seniorski rekord rezultatom 13 minuta 11 sekundi 22 stota. U trening utakmici radnički u subotu u Leskovcu od ekipe Dubočic rezultatom 1-0. Jedini gol postigo je Đokić. Narednu probu Beli imaju sredu u Pirotu protiv Timočanina iz Knjaževca. U trening utakmici jedinstvo i ofaka knjazi iz trgovišta odigrali su u Pirotu nerešeno 4-4. Golove za jedinstvo postigli su Petković, Nikolić, Milošević i Vasov. U prvom kolu prolećnog dela prvenstva drugi ligi istok od Bojkaši Pirota su na gostovanju u Medveđi savladali ekipu Jablanice sa 3-2. Po 25-19, 25-21, 18-25, 18-25 i 15-7 za odbojkaški klub Pirot. U 13. kolu druge ligi Stunotenijski klub Radnički Spirota savladao je na gostovanju u Nišu ekipu Antispina sa 4-1. Po dve pobede za našu ekipu ostvarili su Vojkan Vukmirović i Igor Živković. Svoj meč izgubio je Admir Danijali. U organizaciji Futbalske futsal asocijacije Srbije i škole futbola United u Halike je juče odigran kvalifikacioni turnir za mlađe kategorije godišta 2015. i 2016. u malom futbalu. U obe konkurencije prvo mesto zauzela ekipa Atletika iz Niša, a drugo Libero iz Pirota. Kod mlađih treće mesto pripalo je školi futbala United, a kod generacije 2015 OFK Dobriču. Najbolji igrači u obe kategorije su Pavle Stojković iz škole futbola Atletico iz Niša i Dimitrije Stojanović iz škole futbola Libero iz Pirota. Najbolji strelci Nemanja Popović iz Atletika iz Niša i Jorgos Sathiraidis takođe iz Niškog Atletika, a najbolji golmani Petar Jovanović iz škole futbola United iz Pirota i Kosta Đorđević iz OFK Dobriča. Prve tri ekipe sa turnira u Pirotu učestvuju na završnom turniru za prvaka Srbije, kategorija U7, U8, U9, U10, U11 i U12, koji će se održati u Leskovcu 26. februara. Na drugom kvalifikacijnom turniru u razvojne ligi u Vatrpolu koji je održan u Lajkovcu, Vatrpolisti Pirota savladali su ekipu Leskovca sa 20-16, a poraženi su od ekipe Bele crkve 15-13. Ovom pobedom izborili su plasma na završnom turniru koji će se održati u Kragujevcu narednog vikenda.